I'm the realest one that's repping. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest. I pozivim ljudi, moj ime Čoda i kao što vidite danas ćemo igrati Minecraft Games na MCRG-u. Mapa je Part 72 i mi ćemo ići na rutu West North. Idemo prvo spawn, oh my god. Gledajte sad ovo. OMG. Evo makar tebe da namažem. Ovaj lik je dobio ladno weapon od onog lika i OMG. Hvala mnogo ovom liku. Hvala mnogo ovom liku kako me lik stekao, ja ne verujem. Ok ljudi, znači dobrodošli u prvu epizodu, ovaj će me lik namazati. Ne! Zbog čega sam geplo? OMG, ja ne verujem da sam upravo geplo, znači... Dobrodošli u drugu epizodu na mom kanalu i u ovoj epizodi ćemo igrati Minecraft Games na MCRG-u. Unutra je lik koji ima patofin za mene i koji će mi otići, koji mi je već na ruti i koji je dead. Pa da li si toliki noob da me nisi video? Da, video me, čim je otvorio chest i odmah prestao, GG. Rektali smo i ovog lika, nije imao nikakvo... 2 diamonda. Stick. Da li me neko zajebao da imam stick? Idem da craftam odmah diamond match. Ne znam šta će mi je volko botova, mada nema sad ću to sve da pobacam. Idem da vidim gore da mogu da nađem neki diamond, pošto imam 2 diamonda, što je stvarno ekstra. Znači ljudi, želeo bi mnogo da vam se zahvalim. Oh my god, imam 3 diamonda. Da vam se zahvalim na aktivnosti, preaktivnosti na prvom klipu. Znači, bili ste preaktivni. Ja nisam verovao kada sam video 100 suba. Ajde, namažite se, namažite se. Katniss i Dia Boots. Da vidimo šta je ostalo ovdje, dajte mi da li mi nešto treba. Uzet ću ovaj chestplate, pošto bi neko drugi mogao da uzme. Dobro, bootsi mi ne trebaju. Direktno mi ovog lika unutra. OMG. Vidio me. Dobro, otišao ja i nema zapustit ću ga da bi ja craftao Dia Boots. Što je stvarno OP. On mi ne treba. Tako, znači Dia Sword i Dia Boots. Oh my god, sad sam stekan, bože. Znači ako ovu ne vidim, ubit ću se, znači ono. Znači mnogo vam hvala na aktivnosti na prvom klipu. Sad, koga zanima tekstura je od The Real Reda V3, ja ću mu dati link, samo neka mi se javi na Facebook stranici. Ne Facebook stranici, Facebook profilu, imat ćete ga u deskripciji. Ok, znači ljudi, izvinjavam se mnogo što nije bilo klipova, pošto ja totalno imam previše obaveze od škole i bam. Dead. I moj gepolik, oh my god, čekaj da zapalim samo ove stvari, dobro ne treba ni meni. Imam, mogu i craftati još dosta strela pa da se spamam s ovim ostalima. Idem da ih craftam na spawn, nadam se da nema nikog na spawnu da ih što pre craftam. Jednog lika, prvo ću njega da rektam. Imam Dia Boots i imam Dia Match, što je stvarno OP. Vidio me. Ajde kam. Tako me je ispamao, u prvoj partiji su me ispamali timeri, došlo mi je da se ubije. Ajde kam. Hoće pokušati sigurno me FNS-a. Aha, jebote kakav FNS. Svaka čast. Čestitam. Hoće se PvP od mene i beži ovako. Na zadnji slot. Ne znam da li ima još jedan FNS.
Ali rekao bi da nema, pošto... Ma gdje ćeš ti na Diamond Sword? Gdje ćeš ti na Diamond Sword, devojko? Da popalim ove njegove glupe iteme, ovako i idem brzo da craftam još strela za deathmatch. Ljudi, nisam vam rekao da sam ja dobio ban na Bad Lion. Ja sam umro od smeha kad sam video. Ja se PvP build UHC i fazon, ja sam se PvP-o s nekim likom i ja sam dobio tog lika, PvP-o s sat vremena. Fazon ja tryhardo i dođe brate lik i fazon, ja ne znam da li je to bio neki moderator ili šta. I ja sam ladno popio ban na Bad Lionu, zauvek, ne mogu da dobijem unban. I ćao poz za makro. Stavljamo jedan buce. A, ti mi... Pameću ove likove, znači mnogo. Ovo su neke lokacije, čim ima skin bogata. Idem da ispavim slovo. Oh my god, ti si ezon, liče. Ma da, ja sam ti od preključa, šta ti je? Ez, i evo ga drugi, ez. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode, znači debug. Oh my god, 8 kilova što je stvarno OP, znači timeri su opet pali. Tako da ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Ako ste uživali, ostavite like, share, comment i sub, a mi se vidimo u sljedećoj. Ajde probamo 30 lajkova. Ćao!